Promenljivo prolećno vreme sa visokim temperaturama, ali i učestalom kišom, dovelo je do bujanja vegetacije, ali i insekata. Kada počinju tretmani protiv njih, čućemo od naše Sare Stanišić. Saro, na kojim se tretmanima radi i do kada će trajati? Pored tretmana protiv komaraca koji su počeli sredinom maja, i dalje je u toku dezinsekcija krpelja. U planu je da se oba tretmana obavljaju pogotovo sada pred letnju sezonu i da traju do jeseni. A da li sve ide po planu s obzirom na promenljive vremenske uslove, reći će nam Dario Ćimović iz Novosadske ciklonizacije. Dobar dan vam želim. Dobar dan. Da li je aviotretman koji je najavljen juče priobalja Dunava izvršen regularno s obzirom na to da je kiša pala u periodu kada je trebalo da se obavlja tretman? Nije, nažalost. Morali smo da ga otkažemo zbog kiše i vetra. Pomerili smo ga za danas, mada velika verovatnoća i danas popodne da bude grmljavine i pljuskova. Verovatnije da ćemo morati danas da ga pomiramo, ali taj tretman je spreman i onog momenta čime nam vreme dozvoli, mi ćemo ga uraditi. Osim vremena, koji su to još idealni uslovi da bi tretmani bili efikasni? Ako govorimo o tretmanima protiv komaraca, treba nam vreme u kome nema vetra i nema kiše, bar u tokom tretmana i u nekoliko narednih sati, da bi preparat odradio svoj posao. To je ono što je ključno. I na kojim lokacijama će se obavljati tretmani protiv krpelja i komaraca pred letnju sezonu? Tretmani protiv krpelja obavljaju se na svim uređenim zelenim javnim površinama, u gradu, prigradskim naseljima, selima i tako je tokom cele sezone sve do jeseni. Naravno, tokom jula i augusta tih tretmana je nešto manje, jer to nije period koji odgovara krpeljima, njima odgovara proleće i jesen. Tretmani protiv komaraca takođe radi se do kraja sezone, to može biti i septembar, viđali smo prošle godine je bio i oktobar. Znači, ono što mi radimo je redovna svakodnevna kontrola brojnosti. Čim se pokaže da negde imamo povećanu brojnost, rade se tretmani, da li sa zemlje, da li iz vazduha, da li sa vode, zavisno od vrste komaraca. S obzirom na to da je preparat koji se koristi za tretmane štetan za pčele, šta je potrebno da pčelari urade? Pa mi pčelare unapred obaveštavamo i šta ćemo raditi i kada je gde, oni treba ili da sklone košnice ili da ih drže zatvorenim u vreme tretmana, tako da znaju i mi imamo vrlo dobru saradnju i imaju informacije kada i šta se radi. Dakle, priprema se sve za letnju sezonu? Što se nas tiče, sezona je odavno počela, letnja, ako govorimo o našim aktivnostima. Tako da do kraja sezone mi smo u punom pogonu. Hvala vam na razgovoru. Hvala i vam. Dakle, u toku su tretmani protiv krpelja i komaraca i trajeće do jeseni, pogotovo se sada radi pred letnju sezonu i upozorava se da je preparat koji se koristi za tretmane štetan za pčele. Studio. Hvala, Saro, tebi i tvom sagovorniku na ovom uključenju.